Sa Jankom radimo prvi put od ove godine, jer je od ove godine i dobio fiziku u šestom razredu. Malo pre koleginica spomenula da je fenomenalan matematičar i to normalno njemu pomaže da bude i fenomenalan fizičar, jer se mi takmičimo upravo u izradi matematičkih problema, odnosno fizičkih problema, na matematički način. Interesantno je, fizika je za njega nov predmet, tako kažemo, on je učenik šestog razreda, ali vi ste pomenuli ona podloga matematička dobra koju on ima, u velikom mu je doprinela da bude i dobar fizičar. Kako ste se pripremali za takmičenje na kome je on zaista briljirao? Pa, da se prvo uhvatim za ovu zadnju vašu rečenicu, on je prvi bio i na opštinskom, prvi je bio i na međuopštinskom, odnosno, kako mi to zovemo sad, okružnom, i sad je prvi na državnom, i to je na državnom sa svih 100 poena, znači to je, šta ja znam, 10 deteta u celoj Srbiji ima 100 poena, desetak deteta, znači njegovo znanje iz matematike, da samo treba da preusmerimo da mu nađemo upotrebnu vrednost, znači fizika u stvari rešava probleme iz života uz pomoć matematike. Sa tim njegovim fenomenalnim znanjem matematike on je uspeo da i uz razumevanje normalno fizičkih teoretskih ili zakona fizike uspeo da fenomenalno prođe kroz celu ovu priču. Kada je održano takmičenje? Takmičenje je održano u Paraćinu 27. i 28. aprila. Mi fizičari imamo takvu organizaciju da se na takmičenju učestvuje nekoliko dana. Deca umeju to da iskoriste da se lepo provedu, da, tamo da se druže, da upoznaju sebi slične pametne drugove, da. I na takmičenju učestvuje nekih preko 400 đaka iz cele Srbije. On je očigledno uspeo da se izbori baš u sam vrh. Rezultati su fenomenalni, čak je on pokazao upravo to napredak u radu, gde je na svakom sledećem nivou imao još veći broj poena nego na prethodnom, što je fenomenalno. Nadamo se da će tako biti i sledeće godine, tako da. I na kraju recite mi, nije samo Janko učestvovao na takmičenju, bilo je još vaših učenika koji su eto pokušali da ostvare neki bolji rezultat i ne možemo reći da njihovo pojavljivanje tamo nije bilo zapaženo. Dobri su i oni, ali eto, Janko se negde istakao. Koliko učenika je prilike bilo? Iz naše škole učestvovalo tri učenika, dva učenika iz šestog razreda, Janko i Luka, i Veljko iz osmog razreda. Oni nisu nagrađeni, ali pazite, ja ne znam sad kako da vam objasnim koliki je uspeh doći na republičko takmičenje. Na nivou Pirota imamo fenomenalan taj rad u društvu, u podružnici fizike, pa smo čak 12 takmičara odveli na republičko takmičenje. I uspesi su fenomenalni, mislim da smo nekoliko, šest ili sedam deteta imamo nagrađenih. Naša ekipa od tri đaka za školu koja ima mali broj đaka u odnosu na ostale škole je neverovatan uspeh. Ja sam prezadovoljan ove godine i nadam se da ćemo sledeće godine biti još više.